Okrej, da se kovamo, da se vidi. Kakav Facebook, si normalan sad? Mi smo došli na svadbu. Pa šta ti je? Facebook sada, Facebook. Ja, imaš da pustim neku muziku. Imaš web? Mhm, treba oni da donesu. I krunu i me. I cipele, pa vidiš da nemam cipele. Suzo, oni tako ja ću sad. Ja. Nije, u pogrešnu rupu je stavio. Pogrešnu rupu. Ne u ovu. Oj, maj. Daj vamo, daj. Možeš? E, dobro. Je. Petru. Ajde. Ajde. Evo onda zemlje, da si mogla da kupuješ nešto još god. Pa ja nisam kao ti. Šta si to obukla? Harinu. Zašto nisi obukla ono crvenu harinu? Pa kratko mi je mnogo, a noge su mi stigle. Ti nisi normalno. Pa šta im sam još ovo i to? Bebo! Uuu, nije dosta bilo. O, tu to devojčice, a? Osmeh. Ne, možete ovo za tebe. Digni se. Bro! Pogledaj malo u kameru, nemoj da se stidiš, tako je. Hladno i sučno. Ugasite tu klimu. Neka ne. Ruta prišala. Ha, nema. Jako je obezbeđenje, tako da ne može. Ne može. Ne može nikako. Kaže, otišao sam. Ne može da te uzmu dok ne plate. Pa da. Da li je njima jasno? Debelo. Mi smo tražili kofer para, to je pola miliona evra. A to da damo tebi opet. Ne, ne, da bode.
tebi? Ne, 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 to je sa njom. E, i onako ćemo ne da. Nećemo pola. Celo. Ali 100.000. I jedan ovdje. Kako mi je sad? Ja ste prema kažem. Pa da. Ajmo svi pogled ovamo u kameru. Ajmo svi gledamo tamo. I osmi. I smijemo. Samo malo, samo malo. Samo malo da ja snimim to, može? A možda tamo Još digni tu kamenu gore. Tako. Eto. Ja si kao budu si kao ovo. Ti je to odbito. Eto, eto. Ček, ide ovo. Da, gdje? To gledam. Pa idu. Ej! Sećam se tebe sigurno,
sme i da da mi kaže alo sve ću meni sve nema draže
imagine now as I look in your eyes. I hold on to your body and feel the truth you make. Your voice is warm and tender. Sunce moje
samo tebe prati. Kao dete domu svome ne zna sama da se vrati. Moja ljubav krevet nema, budna luta danju noću, svetom skita Boga pita, gde je hotel za samoću. Gde si sada, Suzana, ljubav moja jedina, da me grliš, da me ljubiš, gde si sada? Thank you.
da daš neku meni, biće te na draže. Yeah.